Na početku mog izlaganja reći ću par reći o sebi. Ceo svoj život sam u prodaji. Pik neke moje poslovne karijere je bio kada sam bio direktor prodaje droge Kolinske za Srbiju i Crnu Goru, gde sam sa timom od 200 ljudi pravio godišnji promet od 350 miliona evra. Ovo sam rekao zato što ću sad napraviti neke paralele sa mojim bitovanjem u Keleviti. Prva stvar koja me veže u Keleviti, to su premium proizvodi. Ali to ne kažem onako premium proizvodi. Stvarno mislim da imamo vrhunske proizvode. Ako iole neko sumnja, samo nek se zapita da li bi izdržali na tržištu 3 godine, a ne 30 godina maltene u Srbiji, da imamo neke prosečne proizvode kako većina, suplemente kako većina ima, imaju apoteke. Druga stvar zbog koje sam u Keleviti je zarada. Ako sam se već najavio da sam profesionalac u prodaji, naravno da me zarada privukla. Nemojte ni da sumnjate da nisam iskoristio sve mogućnosti koje Kalevita daje, a daje dosta. I procente, razlike u procentima, i akcije 3+1, i pool, i fast track, i sva ta neka imena koji dan danas možda i ne razumem, ali ih koristim, gde sam već prvog meseca napravio zaradu od preko 100.000 dinara plus moj tim. Treća stvar, znači kao, ajde da se nazovem profesionalac, naravno da sam napravio neku analizu tržišta i došao sam do jako lepih stvari koje ću podeliti sa vama. Ulica u kojoj živim, pa nema ni 500 metara, a ima 5 apoteka. Jedna apoteka, da bi funkcionisala, da bi mogla da opstane, mora da pravi 3 miliona dinara prometa ukupno, suplementi, lekovi i tako dalje. 50% toga je minimum su vitamini, minerali. Znači, samo u mojoj ulici se mesečno prodaje 7,5 do 8 miliona dinara. Pa zar to nije impozantno? A može da se zamislite šta sad, dolazim iz Pančeva, šta je u celom gradu, a šta je u celoj Srbiji? Koliko je ovo tržište? I plus raste. Četvrta stvar, po meni možda i najvažnija zašto sam u Keleviti. Pa svi ovde ili većina je radila u nekim firmama gde postoji ili kadrovska služba ili služba ljudskih resursa. Nadam se da se slažete. U mojoj kompaniji, Droge Kolinske, gde sam radio, bilo je 4 ljudi na nas 300 ukupno koliko je bilo zaposlenih. I sad dolazimo do pitanja da li su oni mogli da se posvete svima nama. Oni su pored ostalog zaduženi za naš rast, za naš razvoj. A ovde u Keleviti, ne 44 ljudi je zaduženo za moj rast. Počev od mog prvog sponzora Danijele, Slađe, Nenada, Marine, da ne kažemo doktor Kireni, koja je za ovo kratko vreme odvojila jedno 4-5 puta viđenje po 3-4 sata. Odvojila 10 sati svog života da meni i mom timu omogući da rastemo, da se razvijamo, i to je meni impresivno. Pored toga što sam u suštini iz prodaje, je uspjela da me sa koloseka prodaje prebacuje na kolosek mrežnog marketinga. Ako napravimo rezime, da imamo premium proizvode, da imamo omogućenu dobru zaradu, ako smo sa tržištem koje raste i ako imamo, svi ste vi ovde ljudski resursi, ja verujem da svako bi mi pomogao bilo šta nešto da pitam. I sa takvom snagom, sa takvim ljudskim resursima, koji ne iskoristi ovakvu snagu, treba debelo da stavi prst na čelo i da se zapita
šta on želi od života. Hvala. Moj naklon za vas i za sve što je Oliver ispričao, moram pažljivo sa ovim šeširom, on mi čuva glavu i znanje. Unutra je znanje, a ja sada želim da demonstriram kako treba ili ne treba preneti znanje u ovom našem poslu. Bio sam između ostalog nastavnik srpskog jezika i književnosti, imao sam tokom studija veliki broj pedagogija, psihologija i mislim da ponešto znam o tom prenošenju znanja. Također u Kaliviti je to nešto što je vrlo bitno, da jedni drugima prenosimo znanja i da usvajamo i da budemo otvoreni za to. Kako kaže Jovan Jovanović Zmaj, nije znanje znanje znati, već je znanje znanje dati. I da vidimo kako to izgleda. Ja sam voljan da prenesem znanje, a sada ću zamoliti Nikolu Vitkovića da izađe, predstavi nam se i da svi procenimo da li je on kandidat povoljan za prijem znanja. Nikola, izvoli. Dobar dan svima. Ja sam Nikola Vitković, kao što me nešto predstavio. I zašto sam ja ovdje kao primjer? Zato što sam student ekonomije. A kada je Kalivita ušla u moj život, bio sam učenik, što znači da sam konstantno u procesu formalnog obrazovanja, a kroz Kalivitu i neformalnog obrazovanja. Kao što je Jim Rohn rekao da formalno obrazovanje će nam donijeti pristojan život, a neformalno će nam donijeti bogatstvo. Ja sam na tom putu, a opet bih citirao sada Sokrata, ja znam da ništa ne znam. I mislim da je to jako bitno. Nešto, možeš da demonstriraš sada kako izgleda taj proces prenošenja znanja? Hvala Nikola, znači svi su se uslovi stekli za prenose znanja. Sada, da bismo što više mogli da kažemo, prestaćemo da koristimo reči. Hvala za mikrofon. Uspeo sam da uhvatim jednu jako bitnu lopticu, a ona se zove timski rad. Možete da vidite na njoj. A sada više o timskom radu će nam govoriti naš viši sponzor. Hvala, divni moji dragi. Ostanite tu, posle ćemo da se zajedno fotografišemo. Ja sam presrećna i Nikola je moje zlatno sunce. U ovom poslu, već ste čuli, ja sam već 38 godina u obrazovanju i nije slučajno ovo urađeno. I kada je ušla Kalivita u moj život, pomogla mi je zdravstveno, a s druge strane, pre, znači 2017. 18. baš ovde, kako reče direktor Tibor, ovde sam bila, na korak da budem baka i da budem rukovodilac postavljena. I tada sam baš bila malo izgubljena i uplašena, ali me je za ruku vodila moja Ivana koja je bila pre. I mnogo je hvala, jer u ovom poslu ono što je najvažnije, niste sami. To je vrlo bitna stvar. I ne možete nikada da se osetite usamljenim kao što sam se osetila kada sam iz vrtića došla u školu i ušla u odeljenje i kada sam zatvorila vrata, bila sam sama, a ispred mene one zlatne okice radoznale. I nije mi bilo lako. A ovde sam imala ljude koji su tu da mi pomognu. I kako što reče Oliver, nije ih malo, vam Boga mi dosta i pomenuje mnoge. U timskom radu koji mi mislimo i vrlo često i u školama, kaže dvoje, troje rade, a ostali su na spisku što se tiče timskog rada. Ovde se razlikuje taj timski rad i to je ono što je suština. Prvo, ovaj posao treba da bude jednostavan.
Oliver je iskusan što se tiče tih nekih stvari, a o tome sad stvarno sam ti zahvalna, puno toga sam saznala i sama. Ali s druge strane, ovde ovaj posao se radi po sistemu koji je jednostavan, ali nije lak. Treba da ga pratimo i da možemo da uspemo, onda ako nešto ne radimo kako valja, onda nije do onih drugih, to je do nas. Druga stvar jeste da, znači, kao što u školi zabranjujemo da deca prepisuju, ovde se, znači, prepisuje, kopira. I najlepša stvar je duplikacija. Ova grana, ja imam dve grane jake, direktne, moja prva, počeo si od Slobodana koji je tu, Duna koja će posle izaći na Binu, tu je Nenad, pa tu je pomenuo Oliver i Slađu Adžić koja je tu, i Danijelu koja je tu, pa je Oliver, ali i Nenad ima dve grane, pa je Nenad Nikola iz druge grane, a ja ovdje imam u ovom drugom redu moju drugu jaku granu, pomenutu Slađu Parezanović, pa je moju triple palmu, pa tu je Snežana. To je duplikacija, da rade ono što ja radim, a moje drage Ireni, sam mnogo zahvalna što mi je poklonila ovu knjigu, idealni timski igrač i kakve mi stvari ljude tražimo saradnike. Pa tražimo lidere. A kakvi oni treba da budu? Pa prvo ambiciozni, evo ga moje zlatno sunce, zatim da budu društveni i naravno da budu skromni. Hvala.